Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić i danas ćemo da prođemo kroz 4 jedno vrlo bitna pojma za sve one koji hoće da prodaju some shit, ako hoćete bilo šta da prodajete na internetu. Ok, to je u stvari jedna logika gde morate da shvatite gde vi možete da uhvatite stranke, to je glavna fora. Pa da počnemo. Znači sad zamislite neke vrste kao leva, kao recimo. Prva stvar je cost per view ili cost per impression, obično ih zovemo CPM, što stoji cost per 1000 impressions. Ok, fora je da plaćate svaki put kada vam se prikaže oglas. To možete platiti Google, Facebooku, ne znam, nekome koji možda ima blog, sve jedno. Znači bilo koji ad network kompaniji. Zašto je ona dobra, zašto nije dobra, u stvari to ću da kažem u nekom drugom videu. Ok, druga stvar je pa cost per click. Cost per click je u stvari Cost per click je pa u stvari najbriljantnija stvar. Zašto? Zato što plaćate samo kad neko klikne. I onda je na vama kako ćete da napravite dalje tu konverziju. Znači, neko klikne na oglas, koji ste kupili opet gde god, dođe na vaš landing page, i o tome ću da napravim video, što je isto vrlo bitno, i onda merite u stvari konverziju, gledate ko će tu da kupi, ko neće da kupi, koliko ih je otpalo, šta tu nije bilo dobro, i tako dalje. Sad to možete da zamislite kao kupac koji prolazi kroz različite faze, znači prvo vidi oglas ili reklamu, ja ne znam šta je tačno kako se ovde koristi, ok, u Sloveniji kažu oglas, ok, ovde se očigledno govori reklama, ali nije ni bitno. Znači vidi oglas ili te reklamu, klikne na njega, znači to je onda cost per click, i onda nešto uradi. Sledeće je pa cost per lead. Cost per lead, pa šta to znači? To znači da je stranka izrazila neku želju, recimo, za tim proizvodom, hoće da sazna više, dala je možda neke svoje informacije. Obično se ti leadovi uzimaju putem nekih obrazaca, recimo, ne znam, ili dobili ste od nje e-mail i onda možete dalje da obrađujete stranku. Ok, i zadnja stvar je cost per action ili cost per acquisition, što se sve više koristi, znači CPA. Šta je fora kod toga? Fora je da ako imate neki, recimo, blog koji stvarno ima dobru konverziju, taj neko može bukvalno da vama prodaje, niti ne, to nisu ni oglasi, nego su jednostavno actioni koji vi hoćete da stranka uredi, ne znam, da kupi ovo, da se učlani u vaš subscription model ili šta god, znači vi bukvalno kupujete akciju koju tražite od stranke da uredi. Tako da, to je u principu osnovna struktura gde vi možete da nalazite stranke i da ih kupujete. Ok, i zašto je sve to bitno? To je bitno u stvari da bi mogli što bolje da izračunate ROI. Za one koji ne znaju šta je ROI, kliknite tu. To je u stvari neka moja lekcija gde sam u stvari nakratko ispričao šta je to, zašto je to bitno. Hvala da ste bili tu, da ste slušali, ja mislim da je bilo korisno. Vidimo se sledeći put.